Neka Dragan zaprosi Kolana. Kolane! Evo, prošelje. Aha. Evo, muzika. Tan, tan, tadan, tan, tan, tadan, tan, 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 tadan, tan, tadan. Joj, ljudi, ovdje je kao ludnici. Znači, ovi ljudi nisu normalni ovdje. Čekajmo. Vidim vas! A nas vidiš go čovječe, skuvaš mo se, izlazi ti, hajde izađi se uhvalimo, ajde. Neću izaći. Izađi, ajde. Ja ne izlazim. Inače, za one koji su upravo priključili. Evo tu nije još grijalica ovdje. Ma marš! Na klimu isto. Ovdje je najmanja sobica u kojoj se ja nalazim. Oni pokušaju da me izbace, ako me ne izbace 24 sata, odnosno do sutra, ja dobijem 10.000, ako me izbace, ja njima dajem 10.000. Tako nešto ide, uglavnom Dragan će mi dati 10.000 eura na kraju sigurno. Kako sam te premkao. Osi zajedno, strafite strčani već jednom. Neću. Ole vruće, dale čovjek uporan, šta narod se neće, zapane vrat. Čekaj, ajde vam kod prozora. Ajde. Ajde da se družimo kod prozora. O, Bože, gledajte, ovo je kao svincu. Joj, kišica pada. Gdje si Dragane? Šta ima? Šta si uzeo? Uzeo pištolje, tu bijem. Šta ima, kako ti je, dobro? Evo, dobro sam, pa kisneš konje. Jedna kapca, pa da vidim kakva je soba, vidim. Evo, dobra je soba, vidiš kako sam ja to ovdje sebe opremio, ja sam to napravio. Ne! Ne! Ukrade mi, ne ljudi, ukrao mi je! Dragane, pitaju te koliko već dugo treniraš? Treniram već jedenje 3-4 godine. Koliko će trajati live? Jedno 5-6 sati. Izaći, evo ljudi, paste šta je, Dragane, evo ti stvarno, fuj, ni za tvoj tekst. Fuj, pa Dragane. Tu je meni super, ja nisam ništa danas ja dobio sam ovo. Tu je ekstra. Ne! Dragan, pa nije Dragan manji, ja. Dobro. Inače, molim vas sve, saslušajte me pažljivo. Molim vas sve da lajkujete današnji video. Live. Lajkujte live, da dođemo do 3 miliona subscribera. A i video kad izađe da se lajkuje. I video da se lajkujte live, sad bez šale, znači ovo mi je neophodno ovako sad. Jesi lajkovali? Savršeno. Dragan je smršao, si kažu. Joj. Sigurno, nije nego je majice 2x-ava. Evo, dobro, super. A hvala, hvala. Aha! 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 Prkos prozor. Sad Ne može nikako. Sad ćeš piti, ja da ti bilo. Fuj! Dobioš direktno prskanje par sprejem. Sad će ti majice smrtla prdeže. Fuj! To da se brisao majicom. Al, smrdi. Ljudi. Ovi ljudi neće da odustanu. Dragane, što ti ne odeš kući? Raču, slušaj. Meni pare trebaju. Ja? I hoćeš da kupim stan u Beogradu, može ti 10.000. 10.000 eura. Ja sam tako odlučio da će biti stan 100 kvadrata gore dok ne potoni ono u garaže, ono sve. 100 kvadrata za 10.000 eura Beograd na vodi. I kursu što ste auto neki. I auto. Dobro, pa to ti je super računica. Pa to jedino može da ti priušti Tony Montana. Tony Montana valjda upao onaj bazen, ja ga vidio. Koji bazen? Ona njegovu onoj kuću vili, preko ograde pao dole, preko basamaka srušio su bazen. Ozbiljno? Pa ja kad mu ušao onaj sosa u kuću. A Tony Sosa mu došao Montana, u kuću. a nije taj Tony Montana iz Beograda, pa srpski Tony. Pa ja možem to uraditi, koliko? Može, Tony Montana ti je veliki mafijaš. 10.000 eura, pa ja sam što. Može marš za Tijanu, Tijana, marš, Tijana, pogledaj ovo, mogu ste doći malo da usisate ovdje, gledajte ovo, što živim ko svinja ovdje. Dragan i ovaj majmun bacaju sve živo. Znači, evo ima ovaj cvjetić, srećom barem. O! Što uradi ovaj? Ajde, zatvori da me nešto ne ubije. Mogu i ovako da snijam. Bukvalno, ooo! Pokušaj da me zaplaše. Trebao sam ovdje nešto, ček, ne izlazim napolje, čekaj. To, gledajte sad ovo. Gledajte sad kad uđe. Headshot ide. Što bi rekli headshotu. Aaaa! Jesam ti rekao pazi? Nemam, Dragane, ništa. Šta smrdio ovoliko ovdje ljudi? Kolan piroman. Neko se naprdio ovdje. A, koliko smo radili. Šta ste to hodali po ovom stoliću?
Ja? Bože Kolan će dragi. popio da gleda gor. Bože, ja mu rekao, pomozi. jel da mu ja pokazao da ima iza plato, ne zna ništa, joooo. Ljudi, šta vi kažete? Usam, O, dobro, izvin, Dragane, izvinjavam se. Ljudi, šta vi kažete na ovo? Ovo je postalo prestrašno. Inače, bacite ta like i subscribe na današnji video. Lajkujte video, koliko ima? 2600 lajkova. Ajmo na 3000 lajkova. Dragane, čujem da nešto radite. Šta si uzeo kajiš? Šta si uzeo kajiš? Šta? O, pa nešto. O! Pa šta udaraš konje? Jao. Pokušava nešto da uradi jednik na Kako ja, mene. ne iskalim, bijes. Pa udaraš sobre, udaraš Ajmo mene. roka polupat. Ja, ajde. Šta? Odaš mama roka polupat. Ne, Amaroka! Šta ima veze? Ajde, pa mama. Kuće u drugi. Ljudi, ja mislim da je ovo najzabavniji live ikad. Dragana, ovdje snimam, ovo je dobar ovaj kadar kao split screen. Polupat me televizor, ovo što ne treba nam. Koji ovaj? Ovaj Samsung ovo. Polupaj, to nije moj. Dobro. Ovo što briga. Pa moj televizor, ja? I ti razmišljaš. Koji prsko zid kolom? Veliki pozdrav za Eminu, veliki pozdrav za Klipzi, veliki pozdrav za Mikija, veliki pozdrav za Radu Petrović, veliki pozdrav za Filipa Lončara. Eto, nadijelio sam malo pozdrava. Sad, pišite mi šta da radim ovdje, šta se dešava. O! Šta je to? Ne, konje, ne! Fuj! Ne! Fuj, prašina, fuj! Moj Dragane, moja ludo. Ovako je dobro da sakrijem ovdje. Gle ovo, ljudi. A jel tebi vruće onak ti bio? Evo ovdje ovako između stakla i zida i sad kad nešto baci polupat će staklo. Tu je pamet, ali sjeći se, Između vrata i prozora leži baba na listu lakvanja. Joj, sad da mi je... Kakav prank. Ovdje ja vidim da se. Gdje ćeš? Ovdje kući. Evo ovdje Dragan kući kaže. Nek ide, dobro. Sačekajte ljudi da se vratim u normalu, ovaj live postaje... A? O! Pogodila me u oko! Nećeš. Ej, u šta gađam. Evo kamo. Bože. Ne to, Rukso. Šta će mi to? Pa ti znaš koliko je sati? Šta je to? Sat. Pa šta će mi? Pa ti znaš koliko je sati? Ma marš. Dobro, ne moraš. Neću ja tu. Pustite me malo na miru da ja vidim šta se... Evo neko Dragane napisao. Kako je napisao? Isus vas sve voli, ako povjerujete u njega imat ćete vječni život. Ko nas voli? Isus! Aha. Eto. O Bože, ne mogu da ovaj chat... Evo ga ovako. Ja znam taj chat GPT. Evo ja imam ideju rad 10 čučnja. Really? Ajde. Promijeni majicu, neću. Čekaj, uradim 10 čučnja. Joj, ne mogu više. Ja kad nemam kondicije ni mrvicu. Koga gađaš? Sreća moja. Nije niko tu, ja... Aha. Evo ga, vidite ovo, bacili mi ovo. Ništa. Između vrata i penđera. Izgleda da su se ova dvojica umorili. Šta šapćeš? Ništa. Šta šapto? Šta je? Misliš da ovo nismo znam da ti tu radiš? Pa brat, gledamo live na telefon drugom. Gledajte. Pa znamo šta su raditi. Pjevaj Beverly. Hop, hej, hop, hej! Udari me u fac, jeste vidjeli ovo? Dragan je najdeblji čovjek na svijetu, to! To rekao! Ma ko je to rekao? Ma ko je to rekao? Ne diraj vamo. Otvori vrata! Neću! Otvori da ja se suočim s Šta je? tim. Ko je rekao to? Rekao neki vam. Ko je Pa rekao? jel to redu što ja imam ovoliki stomak? Pogledajte ljudi ovo. Čekaj, ajde pitaj ponovo. Čekaj. Ajde. Pa jel to u redu što ja imam ovoliki stomak, da se ti tako smiješ? Rastjeruješ nam gledalce s tim. Ne rastjerim, jesam ja trudan. Koliko imaš godina ti? 24. Koliko je 8 puta 4? 32. Bravo, Dragane. Dobro. Juj, ja samo čekam kad će neko da me ude gađa nečim, ne do Bog.